Pomaž Bog svim vašim gledaocima, pozdrav svim Piroćancima i jedan veliki poziv da 28. avgusta u ponedeljak u 8:30 ovde sačekamo našeg episkopa Arsenija, da oslužimo svetu liturgiju i onda da krenemo u svečanu svetu litiju kroz grad Pirot i da time prizovemo blagodat i blagodat Božju i blagoslav presvete Bogorodice Djeve, čije uspenje mi proslavljamo i koja je na neki način veliki zaštitnik ovoga grada i da na taj način proslavimo ovaj veliki praznik. I zaista pozivam da dođe što više ljudi, može, znam da je radni dan, znam da ljudi imaju obaveza, ali eto, ljudi školskog uzrasta, deca, studenti, penzioneri i oni ljudi koji su slobodni od, da tako kažemo, radnih obaveza, da dođu i da svojim prisustvom pokažu da su verna čeda naše crkve i da litija stvarno bude i masovna i velika i da se prosto ovaj grad ponosi kako ima verni narod i time ćemo samo prizvati veliku blagodat Božju i veliki blagoslov Presvete Bogorodice.